Ok, evo nas, mislim da ide vreme, samo da vidim da sam provjerio, jeste sve u redu, 5 sekundi smo već izgubili. Dakle, evo, negde mi je flomaster ostao, da na setupu, to je to, evo nas. Dakle, imamo jednu novu sliku, a to je slika Space Vectora koji se mogu generisati. Ja sam ovde na parčetu table koje imam, dakle, kad dođete do ovih slika, već je tabla zaista kritična, napravio kako se pravi, pokazao kako se pravi V4 Space Vector. Dakle, imate tri fazne ose, tri linijske ose, excuse me, za linijske napone, V1, 2, V2, 3, V3, 1. I onda su vam projekcije na te linijske ose ono što su vaše trenutne vrednosti napona. Ono što može ovakav prekidački inverter da vam napravi, to su, kao što vidite, tri vrednosti, tri različite vrednosti za svaki od linijskih napona. 0, minus Vin i plus Vin. Dakle, to mi je skup mogućih vrednosti. Dakle, na V1, 2 osi su mi važni Vin, pa onda minus Vin koji će biti ovde negde, minus Vin, i 0. Dakle, to su vrednosti koje mogu da napravim. V2, 3, pokazao sam vam trikove sa jednakostraničnim trouglovima kako nacrtate relativno pristojno gde je V2, 3 osa. Isto tako se crta i V3, 1 osa. Isto ima značajne tačke 0 plus Vin minus Vin. Ok, ovde sam nacrtao minus Vin, evo ovde bi otprilike bio plus Vin za 3, 1 i tako dalje. I onda gledate gde vam odgovarajuća kombinacija se projektuje. Dakle, gledate gde je vaš space vector. Prvo smo uradili 2, sedmicu i nulu, jer su u koordinatnom početku. I ja sam na ovoj tabli, koliko se to može videti, nacrtao space vector V4. Nisam pošao od toga, nego sam rekao, ok, V1, 2 mi je plus Vin, V3, 1 mi je minus Vin, koji je to vektor? Dakle, plus Vin, V, evo ga, i minus Vin, evo ga, četvorka. To je to. Ja sam to isto ponovio ovde. Kako sam počeo crtanje? Počeo sam crtanje tako što sam nacrtao jedan jednakostranični trougao horizontalno postavljen ovako. Ovde sam postavio V1, 2 osu. Onda, ovde imam 30 stepeni. 30 stepeni da dopunim do 90 stepeni, to mi je još jedan jednakostranični trougao, a taj jednakostranični izgleda ovako. Gde je taj? Tu je i ovaj. Evo ga. A onda spustite ovako, ovako, dakle, evo ga, sad malo popravite umetnički, to je to, ovde izvučete osu, evo ga, evo ga, i to je to. I mogući space vektori su vam već ovde skicirani. To isto, samo malo lepše nacrtano, evo ga ovde još jedan, malo lepše nacrtano je nacrtano ovde. Dakle, ovi bi morali da budu na istoj liniji, što otprilike i jesu, nije tako loše nacrtano. I to su mogući space vektori. Dakle, gde su vam karakteristične tačke, Vin, Vin, minus Vin, plus Vin i to je to. E sad, kako se projektuje na osi? Dakle, V4 vam je nekakav space vektor i taj space vektor V4 ima komponentu V4x i komponentu V4y, da tako? Dakle, imate x i y komponentu. Dakle, ne tumačimo ih više kao kompleksne brojeve, mada ja mogu da izvedem matematiku i napravim matematičku teoriju koja će to da pokrije sa kompleksnim brojevima. Ali zašto mi je zgodno ovo? Zgodno mi je zato što projekcija na V1, 2, 8 je samo x komponenta. Kako se ona dobija? Tako što imam V1, 2, to je I1, 2 ort, koji je jednak 1,0. I onda dobijem da mi je V1, 2, V1, 2 jednako 1, 0, to je taj ort, tačka, vektor V4x, je li tako, V4x, V4y, a znate kako se računa dot product, dakle taj dot product će biti V4x. Ok, kako izgledaju ortovi za V2,3? V2,3 je jednako, nekakav ort, ok, važi. On mora da bude sa amplitudom, sa apsolutnom vrednošću 1. Koliko je on? On je 120 stepeni. Dakle, kolika će biti x komponenta? Minus 1 polovina, a y komponenta koren iz 3 kroz 2. Za V, ups, nije V2,3, nego je I2,3, dakle to je ort, ajde da ih i označim kao vektore. Dakle, evo ga, ort 2,3, ne 3, 2, nego 2,3. 2,3 je ovo, a I3, 1 ort će mi biti minus 1 polovina. Pogledajte kako ide osa i gde se projektuje, i na ovu stranu će biti minus koren iz 3 sa 2, minus koren iz 3 kroz 2. I kako vi dobijate napone? Dobijate napone tako što će vam oni biti
jednaki. Ovdje ću da iskoristim parčenice tabla. Vidite kako se bliži kraj semestra, ostalo je još jako malo. Tabla je sve gušća i gušća, sve teže može da se radi sa ulitskom tablom. Dakle, dobijete da je V1, 2 jednako V space vector, dakle space vector da ga ovako označim, dot i 1, 2. V, 2, 3 je jednako V space vector, taj isti space vector, dot i 2, 3 i V, 3, 1 će da bude V space vector, dot i 3, 1. I to je to. I na ovaj način vi dobijate preko ovih vektora, koji se inače zovu space vektori, iako se nalaze u jednoj ravni, dobijete sve mogućnosti. Ja sam vam označio gde vam je V4, to je ono što sam već označio i ovde. Isti postupak ponovite da dobijete gde vam je V5. E sad, imam negativnu stranu. Kako dobijem negativnu stranu? Kažem, aha, na negativnoj strani mi je V1, 2 minus V in. Dakle, V1, 2 minus V in, evo je ovde dve vrednosti. Ok, za te dve vrednosti, kad mi je plus V in, V2, 3, to je ovo ovde, to mi je dvojka, označena dvojka. A kada mi je minus V in, a kada mi je plus V in, V3, 1, pošto oni moraju da se sabiraju do nule, imam da je u pitanju trojka, V3. Još sam dve vrednosti ostavio, da vam za primjer uradim. Kaže ovako, šta mi je još ostalo? Ostalo mi je kada mi je ovaj ovde vektor, tada mi je V2,3 pozitivan, V2,3, V2,3 pozitivan, imam dve mogućnosti. Jedna mogućnost je kad mi je V1,2 nešto, to me uopšte ne interesuje zato što V1,2 sam već iscrpeo. Dakle, ostao mi je pozitivan V2,3 i imam minus V in na 3,1. Dakle, evo ga, gde je 3, 1? Evo ga, na minus V in, to je ovaj vektor. Dakle, minus V in i plus na V2, 3, to je ovo, dakle, to je šestica. Crni flomaster kaže V6 vektor i njega da zaokružimo crvenim da možemo da ga uočimo kad nam treba. I šta je još ostalo? Ostalo je da vidimo ovu poslednju tačku. Za tu poslednju tačku možete i metodom eliminacije, ali ajde da uradimo double check, da uradimo kako treba. V3,1 je V in i minus V in je V2,3. Znači V3,1 je plus V in, a V2,3 je minus V in. Dakle, V2,3 polako, polako, evo ga, to je ovo ovde. Dakle, to je jedinica, V1. V1 vektor. I evo mojih šest nenultih vektora, koje ja mogu da izgenerišem. Ok, to je to. Sad se postavlja pitanje, a kako ću ja da napravim vektor koji sam ja smislio impulsnom širinskom modulacijom? Impulsnom širinskom modulacijom hoću, na primer, da napravim vektor koji će da bude ljubičaste boje koji se nalazi ovde. Dakle, tu će da mi bude neki space vektor. Ja hoću taj space vektor da rotiram, je li tako? Dakle, hoću da ga rotiram. I tu će onda bude VSV vektor. Kako ja njega pravim? Glup način je bio pravljenje pomoću modulacije sinusoidalne ovde, ovde i ovde, kao da su one potpuno nezavisne. Sad ja znam gde mi se nalazi taj space vektor. On mi se nalazi u segmentu između četvorke i petice. I sad šta ću da uradim? Sad ću da obrišem parče table, šta kaže vreme, dobri smo. Dakle, vreme me još uvek me limitira strašno. I sad ću da izdvojim taj trouglić gde mi leži, taj segment, gde mi leži moj space vektor. Dakle, segment mog space vektora je između četvorke i petice, evo ga, hop, i ovako 60 stepeni dole petica, ovde će biti V4 vektor i ovde će biti V5 vektor. I kako ću ja da napravim space vektor koji se nalazi tu negde između? Pa napravit ću ga na sledeći način. Uzmem paralelno ovde, i uzmem paralelnu liniju ovde. I šta mi je ovo? Ovo mi je duty ratio D4, tokom koga, dakle, D4 mi je, ovo mi je proporcionalno, čekajte, da vam označim to da vam bude jasno šta je. Hoću da napravim VSV, mogu se mi da gobili, nema veze, V space vektora i taj V space vektora treba da mi bude neki skala faktor, a taj skala faktor je D4, to će biti duty ratio, puta V4 vektor,
plus D5 puta V5 vektor. D5 puta V5 vektor. Ok, čekajte polako, zašto sam rekao D4, zašto sam rekao D5? Zato što ja, ako primenim tokom jedne periode prekidanja, duty ratio 5 puta V5, moja komponenta u finalnom vektoru, komponenta u srednjoj vrednosti je ta. Dakle, D5, V5 vektor. A ovdje će biti D4, V4 vektor. Dakle, šta je D4, V4 vektor? To je, čekajte, možda da vam to označim različitom bojom, mada meni izgleda self-explanatory, ali to što meni izgleda self-explanatory ne znači da i vama. Dakle, to je D4, D4 vektor. Onda imamo plavu komponentu koja je D5, V5 vektor. Evo ga. Dakle, to je ovaj deo. I onda se njih dva sabiraju do onoga što je ranije bilo ljubičasto, a sada je postalo crvene, sada će da postane crvene boje. To je space vektor koji treba da realizuje. I to je to. I šta je tu problem? Problem je u tome što postoji nešto šta vi uopšte možete da realizujete. Zašto? Zato što mora da vam važi da je D4 plus D5 manje od 1. Aha. To je jedna stvar. Druga stvar, a šta se događa sa remaining time? Ja mogu da smanjim amplitudu, pa će da mi se smanji D4, pa će da mi se smanji D5. Onda morate da dodate, dakle da doterate do pune periode, dakle V space vektora je D4, V4 vektor, plus D5, V5 vektor, plus D0, V0 vektor, plus D7, V7 vektor. 0 vektor i V7 vektor su vam 0 vektori, prema tome, dakle oni su potpuno isti, oni se nalaze ovde u koren na početku, ja ih nisam napisao, nacrtani su kod vas u skripti, dakle da se ovde u koren na početku nalazi V0 vektor, i da se tu nalazi V7 vektor. I njih možete da ubacujete, njih ne možete, nego morate da ubacujete, da generišete onoliko koliko vam treba nultog napona, da biste postigli, da biste dovoljno smanjili amplitudu. To je to. I to je cela mudrost. Dakle, ništa, ovo ne moram čak ni da pišem, obično se ni ne piše, već se podrazumeva. Međutim, ako vam izgleda da je to trivialnost, koliko sam ubacio D0 i D7. Ni. Zašto? Zato što imate silnu nauku oko toga da li treba ubacivati i kada treba ubacivati 0 i 7, jer možete na taj način da postignete nešto, možete da smanjite prekidačke gubitke, možete da prekidate struju na onoj fazi koja ima najmanju struju, pa onda i to da se koristi kao argument. Dakle, optimizacija upravljanja se može vršiti izborom da li idete na D0 ili idete na D7. Dakle, to može da vam malo popravi modulaciju i to je onaj Ziogas radio pre dosta godina, da ga nisu upucali u Toronto, mislim, Montrealu. However, to je bila popularna tema, dakle, Graham Holmes sada još to radi ozbiljno, ima još tu i tamo radova koji se bave istraživanjem spektara ovako generisanih napona. Dakle, kako generišete napon? Generišete napon tako što identifikujete segment, odredite projekcije na vektore V4 i V5, odredili ste koliki je duty ratio i onda implementirate tokom jedne periode prekidanja D4 vremena normalizovanog V4, D5 vremena normalizovanog V5 i na taj način ostvarite srednju vrednost, ostvarite ovo VSV kao srednju vrednost. Dakle, ovo VSV je srednja vrednost u okviru jedne periode prekidanja. Ok. I vidite koliko stvari je moralo da se složi i da se napravi da bismo došli do space vektor modulacije. Da imate viziju vektora koji je srednja vrednost dva vektora. Šta vi zapravo možete da realizujete? Vi možete da realizujete V4 kao trenutnu vrednost, V5 kao trenutnu vrednost i 0 kao trenutnu vrednost. E vi kombinovanjem ova tri vektora pravite bilo koji vektor. Šta je ono što možete da realizujete na ovaj način? Ono što možete da realizujete kad uzmete i stavite maksimume i tako dalje i tako dalje, jeste upisana kružnica. Dakle, ovo može da se realizuje. Dakle, bez ikakvog problema, bez zasićenja modulatora, može da se realizuje ovo. A kada se to realizuje, koliko je maksimalno V1,2 maksimalno amplituda, ona je jednaka VI. I u odnosu
na ono što ste imali prethodno. Dakle, ako ste imali modulaciju koja je sinusna, imali ste da je V fazno maksimalno, ne, V linijsko maksimalno, ajde da poredimo po njemu, dakle da ne preračunam to, koliko je bilo vaše V linijsko maksimalno? Fazni napon je bio jedna polovina, dakle imali ste koren, jedna polovina V in, dakle koren iz 3 sa 2 V in. To je sinusna modulacija. Ako imate space vektor modulaciju, VL maksimalno je jednako VIN. To je za space vektor modulaciju. Postavlja se pitanje zašto ovo nije otkriveno ranije? Pa možda i moglo da bude otkriveno ranije, međutim niko nije razmišljao o tome. Jer za implementaciju ovakve modulacije vam treba mikroprocesor. I onda kada su se pojavili mikroprocesori te 85. godine, ja sam naveo taj rad, žestoko je citiran, kod vas u skripti, dakle, tada je postalo moguće da se implementira space vektor modulacije. Danas imate specijalizovane mikroprocesore, mikrokontrolere koji rade, koji su optimizovani da rade space vektor modulaciju. Imate gotove biblioteke za to. Prema tome, space vektor modulacija je danas standardni način modulacije trofaznog bilo čega. Trofaznih invertora, trofaznih ispravljača, svega trofaznog, trofazni ispravljač. Kako se pravi trofazni ispravljač? Tako što uzmete trofazni invertor pa ga spregnete sa mrežom sa tri kalema i onda to radi u jednu i u drugu stranu. Ok, dakle, to je oko space vektor modulacije i oko toga šta možete da dobijete sa space vektor modulacijom. Dobili ste porast amplitude koju možete da generišete od nekih 0,86 do celih 1 puta VIN. To je to, amplituda linijskog napona. Kolika je amplituda faznog napona, mogu i to da vam napišem, to vam već piše u skripti, ali mislim da je prilično prvolinijski. Dakle, V P maksimalno je jednako jedna polovina V in za sinusoidalnu modulaciju i V P maksimalno je jednako 1 kroz koren iz 3 V in za space vector modulaciju. To je to. Moj bivši student, Obrad Đorđević, je sada profesor u Liverpoolu, on je ekspert za space vektor modulacije sa nekim multilevel invertorima, pa to se ovi šestougaonici crtaju šestougaonik na šestougaonik i to se komplikuje matematika, sačuvaj me Bože, ali to mi je jedan od pravaca istraživanja u energetskoj elektronici danas. Ok, dakle, i ovo smo završili. Šta je još ostalo? E, ostalo je još nešto. Da li možete ovde, šta kaže, aha, dobro, vidim koliko je ostalo vremena. Šta još može da se postigne sa space vektor modulacijom? Može da se postigne ovo. Isključeno? Uključeno. Samo sekund da se povežem. Gde mi je ovde najbliži USB? Naravno kablić kada vam najviše treba. Aha, evo ga. Evo se. Ovo šta je, to sam već pokazao kao demonstraciju, to je Arduino, ali sad taj Arduino trebalo bi da bude jasan. Pogledajte, jel vidite koji se vektori ovde menjaju? Šta su ovi vektori? Pretpostavite da vam je ovo zeleno, gornji prekidač S1, S3, S5, donji su S2, S4, S6. I sad možete i da pratite šta se događa na ovoj Arduino demonstraciji. Ovo vam je potpuno zasićen modulator. Dakle, nije over modulacija, nego je potpuno zasićenje. Dakle, prekidanje je na jako niskoj frekvenciji i vidite kako se menjaju. Nikad nemate sva tri spuštena dole prekidača, niti sva tri podignuta gore prekidača. Dakle, ja skačem po ovim vektorima V4, V6, V2, V3, V1, V5, V4. Ok. I šta se dobije u tom slučaju? U tom slučaju se dobije nešto što se zove six step inverter. Ovo što vidite je six step invertor i to je demonstracija six step invertora. On je dosta popularan za upravljanje motorima, gde vam nije zgodno da imate high frequency switching zato što ćete imati velike prekidačke gubitke i high frequency nije baš zgodan za velike snage, a već će vam motor isfiltrirati te harmonike i nemate šta da se potresate. I ovako možete da menjate frekvenciju vašeg invertora. Kako možete da menjate amplitudu? To sam tražio program, ali dok ja nađem program, već će da prođe semestar, koji sam napravio ranije, gde sam ubacivao i nule. Čak imam i rad gde sam to pisao, ali
da ne tražimo sada gde je to, gde možete da ubacite nule, pa onda možete da postignete ono volt po hercu upravljanje. I to je recimo jedno što, može diplomski da se napravi od toga, pomoću ovoga da se napravi volt po hercu upravljanje kao demonstracija, ili tako nešto. To je jedan ovako kraći diplomski. Ok, dakle, ovo vam je demonstracija six-step invertora. Moje pitanje je, a kako six-step invertor radi i kako ćemo da dobijemo fazne napore? Sitna pauza za brisanje table ili ne? Ne, nećemo da brišemo tablu sada. Najviše me naravno brine zaključavanje zgrade, pošto to je opet an issue. E sad, da ne pogrešim kao na energetskoj dva, prebacim se na ekran i na ekranu vam pokažem vašu skriptu. U skripti imate nacrtano sve ovo što je bilo nacrtano na tablu. Koga interesuje, nek proba da nacrta sam. Ovo obično nisam davao da se piše i da se crta na ispitu, jer ako bih to dao da mi crtate na ispitu, sačuvaj me Bože koliko bi pregledanje trajalo. Usput okreće se vam rezultate kolokvijuma danas. Dakle, kako se pravi space vector modulacija, to sam vam napisao, sve vam je lepo nacrtano. Poređenje impulsne širinske modulacije, dakle ono što sam napisao sin, to je impulsna širinska modulacija, dakle greška u koracima, to ću da popravim sada, i to vam je sve uređeno. Six step invertor, evo ga. Dakle, invertor, nacrtan kakav je. Kako se upravlja prekidači? Evo gde su prekidači renameovani, S1, S3, S5, a ovi su okrenuti S4, S6, S2. Zašto je to urađeno? Zato da biste dobili lep dijagram uključivanja. S1, pa za jednu šestinu periode kasnije S2, pa S3, pa S4, pa 5, pa 6. Dakle, to vam je samo marketinški trik koji treba da vam pokaže jednostavniji način kako da se generišu kontrolni signali pomoću nekakvog brojača ili čega već, da bi ste dobili six step koji ste videli implementiran softverski na Arduino. Kako se generišu vektori? Evo ih vektori koji se generišu 5, 4, 6, 2, 3, 1, dakle, zavisno koju stranu se vrtite. Dakle, idemo od 5 ka 4, dakle, ide kontraklokvajs, dakle, u direktnom smeru. I kako izgledaju napredi? E sad je glavna stvar. Ovako izgledaju napoli. To je ono što sam htio da vam izbegnem da vam crtam, jer smo već kratki sa vremena. Dakle, napoli izgledaju, pa ste li videli ovo već nekde? Pa jeste, izgledaju potpuno isto, kao, to su linijski napoli, kao struje kod trofaznog ispravljača, kao ulazne struje trofaznog ispravljača. Ok, šta to znači? To znači da gotove matematičke rezultate za ulaznu struju ispravljača trofaznog možemo da primenimo za napone, za linijske napone six-step invertora. Naprimer, koliki će da bude THD? Koren iz pi na kvadrat sa 9 minus 1. I to je negde napisano. I sad ide jedna dosta važna stvar, a to je kako se crtaju fazni napone. Dakle, ovde sam vam nacrtao linijske napone. Ti linijski naponi jednostavno mogu da se izvedu. Dakle, nije nikakva mudrost, oni čistom fizikalijom uzmete jedan vektor, pa u njemu stojite jednu šestinu periode, pa drugi vektor, pa treći vektor i dobijete linijski napon. Pitanje je kako se izvode fazni naponi. Ok? Onda imamo amplitudu, e sad priča oko faznih napona. Aha, problem sa faznim naponima, jesam li to ovde pričao? Ovako. Dakle, kako se dobijaju fazni naponi? Samo ja da se snađem u skripti da li je to pre ili posle ovog dela, jer sam zaboravio za sekund. E, pre, nije posle. Trofazni sistem napona. Ajde tu da vam ispričam nekoliko stvari. Ja da se vratim na kameru, da ne pogrešim nešto u montaži. Onda, ovo što piše sin i ovo što piše sin, to ćemo da popravimo, to sam vam rekao. Jer ja to zovem sinusoidalna modulacija, ali to je zapravo pulse width modulation. Dakle, i modulišete širinu impulsa. U suštini, space vector modulacija vam se svodi na to. Ali space vector modulacija vam je sofisticiraniji način pulse width modulation. Dakle, to je to. Šta ste dobili? Iscedili ste veću amplitudu. Sad hoćemo da iscedimo još veću amplitudu. Za cedjenje još veće amplitude idemo u zasićenje modulatora. Zasićenje modulatora mi pravi six-step invertor. Taj six-step invertor je ono što mi je dalo sinusoidalnu aproksimaciju kod monofaznih invertora. I kod zasićenog modulatora, za koji samo ove nenulte vektore koristi, zasićenog space vektor modulatora, za trofazni ispravljač opet možete da napravite sinusoidalnu aproksimaciju. Međutim, to će sad bude malo računa i vremena, a ja imam još 20 minuta do kraja ovog semestra.
Ok, trofazni sistem napona, pauza za brisanje table. Ok. Dobro, zaustavno vreme prošlo, možemo da nastavimo sa predavanjima, da ja pustim ovde vreme. Evo nas, dakle, trofazni sistem napona. U čemu je problem bio? Evo čemu je problem bio. Sjećate se da sam ja na neki prilično čudan način prešao sa V1, V2, V3 naponima na koje ste vi navikli, na napone na koje su navikli energetičari. A to su linijski naponi. Linijski naponi su V1, 2 koji je jednak V1 minus V2. Dakle, šta je to? To je napon ovakav, plus V1, 2. Onda napon V2, 3, V2, 3, što je jednako V2 minus V3. Okay. Dakle, evo ga ovde, V2 minus V3, samo polako da stavimo plus na mesto gde treba da dođe plus. Dakle, plus V2, 3. I treći napon će biti plus V3, 1. V3, 1 je jednako V3 minus V1. Za potrebe ispravljača, ja sam uvodio još dva linijska napona, V2, 1. V3, 2 i V1, 3 i oni su samo minus ovi naponi. Međutim, ova tri su mi glavne i to baš tako označeni da se nadovezuju jedan u drugi. Zašto? Zato što kad ih saberete V1, 2 plus V2, 3 plus V3, 1, to vam je jednako nula. Ista stvar bi važila i za ova tri napona, međutim, oni mi sada nisu važni, njih sam samo spomenuo da bismo se povezali na neki način sa ovim ispravljačima. Dakle, zašto sam kod trofaznih ispravljača uvodio te napone? Zato što i ti linijski naponi su potencijalni kandidati za izlazni napon. Ok, e sad, šta ovo znači? Ovo znači da su samo dva od ovih napona nezavisni. I sad vama se postavlja pitanje, a koliki su fazni naponi? Ja znam ova tri linijska napona. To ste videli kako sam lako radio sa ta tri linijska napona kod trofaznog naponskog invertora. I mene sad zanima kako da dobijem fazne napone. Ok, ja uzmem pa napišem matricu koja kaže ovako. V1, 2, V2, 3, V3, 1. To je jedan vektor. To je vektor koji ima dva stepena slobode, ali vektor linijskih napona. On je jednak nekakva matrica puta vektor faznih napona. To su V1, V2, V3. Kako izgleda ta matrica? 1 minus V2, minus 1, 0. 2, 3, 1, minus 1, 0. V3, 1, 1, minus 1, 0. I to je ta matrica. Ok. I sad, šta vi hoćete? Dakle, neka je ta matrica M. Ja hoću da dobijem V1, V2, V3. Dakle, V1, V2, V3 je jednako M na minus prvi, puta V1, 2, V2, 3, V3, 1. Aha, kako da ne? Ovo vrlo lepo se napiše na tabli, međutim tu vidite da čak i ono što matematičari rade ima nekog smisla. A šta je smisao? Smisao je da ova matrica nije invertibilna, zato što mi je determinanta od te matrice M jednaka nuli. I nemate M na minus prvi, dakle ovoga ne. E sad šta se radi u tom slučaju i šta ovo zapravo znači? Šta je fizičko tumačenje toga da je to neinvertibilna matrica? Vidite, ja hoću da dobijem od dva broja tri broje. Okay? E, ta tri broja mogu da budu tri nezavisna broja, zato što ja te potencijale, fazne napone, V1, 2, V1, V2 i V3, mogu da računam u odnosu na uzemljenje, ali mogu da ih računam u odnosu na neutral, koji je bilo koji generator Vn od T, do V1, V2 i V3 do linijskih napona. Te stoga ja nemam jednoznačno rešenje. Dakle, ja nemam jednoznačno ovo što mi je determinanta M jednaka nuli. To mi kaže da ja nemam jednoznačno rešenje za V1, V2, V3. Već da mogu bilo kakav Vn od T da dodam na sva tri napona i njihove međusobne razlike, na sva tri fazna napona i linijski naponi kao njihove međusobne razlike će da ostanu iste. Zašto? Zato što vam je V1, 2 jednako V1 u odnosu na neku masu, plus, na recimo u odnosu na ovaj grad, plus Vn, minus, ovde piše n, minus V2
plus v, v1, neću da ga, računa se v1 u odnosu na vn, znači bit će v1 minus vn, pa će biti minus v2, pa još jedno minus vn, minus vn, što je jednako, ovo i ovo će da vam se skrati zbog ovog minusa, v1 minus v2. Dakle, potroših vremena ništa. Potroših na to da na sva tri fazna napona vi možete da dodate bilo koju funkciju vremena, ali na sva tri istu i linijski naponi će ostati isti. Okay. Da li se u tome nalazi lek? Lek za naš problem se nalazi upravo u tome. Ja ću da propišem taj vn od te neki standardni klasičan smisla, a taj vn je ovakav. Vn je jednako 1/3 v1 plus v2 plus v3. Odnosno, kad to uzmem i propišem, imat ću da mi je v1 plus v2 plus v3 jednako 0. Dakle, to mi je isti efekt i onda mi vn ispadne jednako 0. Dakle, ako imam nekakve napone koji su v1a plus vn, pa v2, a hoćete plus ili minus, ali neka bude minus, sasvim se jedno. Minus vn, pa onda v2a minus vn, pa v3a minus vn. I to su mi nekakvi fazni naponi koji imaju tu zero sequence komponentu, kako se to zove taj vn. Uzmete i saberete ih, v1a plus v2a plus v3a minus 3vn dobijete. I ja hoću da mi to bude jednako 0. Ja to hoću, dakle ja to sad propisujem. I hoću, dakle, šta mi je onda vn? Vn mora da mi bude, dakle taj generator napona, u odnosu na tri izmerena napona, on je 1/3 od v1a plus v2a plus v3a. Prevod na srpski. Imate na ne znam nija kakvu mrežu vezan sistem. I kaže, ovde mi je v1, ovde mi je v2, ovde mi je v3. Ja imam linijske napone, dakle tu sam se vezao sa mojim sistemom, sa mojim uređajem. I hoću da imam neutral u odnosu na koji ti fazni naponi se sabiraju do nula. Kako ću da dobijem taj neutral? Evo ovako. Jedan otpornik, drugi otpornik, treći otpornik. Možete, i evo ga vn. Taj vn, nije vn, nego vn, kad čovjek žuri ispadne sve još sporije, to je vn, je jednak 1/3 v1 plus v2 plus v3. Ovo možete da uradite, dakle, bitno je samo da su ti otpornici isti, Ja mislim da ovo možete sami da dokažete trivialno, i to ja recimo često koristim u merenjima, tako ja dobijem lažni neutral. Dakle, ja dobijem nulu u odnosu na koju, kada merim sva tri napona, dobijem da je njihov zbir jednak nulu. Eto, to je jedan sitan trik koji sam htio da vam pokažem. Kada ubacite tu jednačinu još, dakle, na ove jednačine koje imate, dakle, to su ove tri jednačine, dodajte još jednu jednačinu, a ta jednačina kaže da je v1 plus v2 plus v3 jednako nuli. Dakle, nula je jednako v1 plus v2 plus v3. Imate četiri jednačine sa tri nepoznate i odavde možete da dobijete v1, v2 i v3. To vam je čista linearna algebra i čista fizika. Ono što je poenta ove priče, zašto je ovo uopšte pričano, jeste to da iz sistema linijskih napona jednoznačno ne proizilaze u opštem slučaju tri fazne napone. Obično ljudi podrazumevaju pod tim faznim naponima napone koji imaju zero sequence koji je jednak nuli, odnosno koji se sabiraju do nule. Međutim, ako izaberete neki drugi neutral, neku masu kao što je onaj minus od vn-a kod trofaznog invertora ili tako nešto, dobit ćete jednosmerne komponente ili ne znam ja kakve zajedničke komponente u sva tri fazna napona. Sjetite se onog jedna polovina Vin kod impulsne širinske modulacije, kod sinusoidalne modulacije, kod trofaznog invertora. To je upravo to. E sad, šta sam ovde hteo da vam pokažem? Hteo sam da se prebacim na ekran, a na ekranu da vam pokažem transformaciju. Trofazni sistem napona, determinanta je jednaka nuli, rang matrice je 2, dodate još jednu jednačinu, v1 plus v2 plus v3 je jednako nuli, to onda može da se reši i dobijete jednoznačno v1, v2, v3 kao 1/3, pa evo vam je ovde transformacijona matrica, v1, 2, v2, 3, v3, 1. I to je to.
Ok, i to smo završili. I sada smo prošli sve što nam treba, razumete, linijske napone i fazne napone, problem sa faznim naponima, problem sa merenjem faznih napona. Dođu smo do six stepa. Six step lako smo izgenerisali i izračunali, nacrtali tri linijske napone. Kako dobijamo fazne napone? Matricu ste videli gore. Dobijete ovakve napone. Ti naponi vas mogu da čude, vas mogu da zbune, međutim, no big deal, vrlo jednostavno se dobijaju, jednostavno linearna algebra stoji iza toga. To su fazni naponi koji se sabiraju do nule i koji imaju linijske napone koji su prikazani gore, koje smo mi napravili. Ok, e sad ima nešto još. Još jedno pitanje je pitanje koliko smo mi zapravo dobili. Šta smo mi dobili sa, sam da se ja vratim na kameru, evo ga, šta smo mi dobili sa six step invertorom. Dakle, šta sam ja dobio time što nemam high frequency switching, što nikad ne kačim nulu, nego što stalno prekidam na ovaj način da mi je uvek napon koji generišem različit od nula. Faza koju generišem različit od nula. Dobio sam to da će meni da izgleda ovako. Moj linijski napon. Hop, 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 hop. Uf, nije lepo baš nacrteno. To je to. To je to. Ili, ako hoćete... Ako hoćete da... ga prebacite na kosinus, što je možda jednostavnije, uzmete i pomerite koordinatnu osu, ovako. I ovo će biti, na primjer, V1,2, dakle linijski napon. Koliki je ovde napon V in, koliki je napon ovde minus V in. I da sklonimo štetnu osu. I sad šta imamo? Ovo ovde vam je koliko? Dakle, ovo je perioda. Ovde je pi. Jel' tako? Dobro. Ovde, ne. To će biti pi pola. Da, to će biti pi pola zato što je kosinus u pitanju, a ne sinus. Dakle, pi pola, ovde će biti minus pi pola, ovde će biti minus pi trećina, ovde će biti plus pi trećina. I kako ćemo da odredimo kosinusnu komponentu? Kosinusna komponenta će biti V linijsko, je li tako? I mene interesuje 1, dakle prvi harmonik, C kosinusna komponenta, ona će biti. E sad ovako, imam 1 kroz pi, je li tako? Tako beše, da. Puta integral od koliko? Od minus pi trećina do pi trećina od v in, pa onda sa čim množim? Kosinus omega 0t d omega 0t. Što je lepo napisano, ne može bolje da bude. Ali ja imam još jedno parče, ali to parče će da mi da isti integral, pa zato sam se i pitao da li jedan da pišem ili odmah da napišem dvojku, i evo ga ovde 2 kroz pi. Dakle, VL1C, da li ide sa zapetom, neko ide sa zapetom, je jednako, čak ne mora da se mi piše jedinica. Zašto ne mora da se piše jedinica? Zato što su svi sa istom kosinusnom komponentom po amplitudi, dakle ja računam amplitudu, znači VLC, i neka bude LC, dakle neka bude zapeta da nije neki LC filter ili tako nešto. I šta će to da bude? To će biti 2 kroz pi V in. Integral kosinusa će biti sinus, to će biti sinus od pi trećina, minus, pa još jedno minus, sinus od pi trećina, zato što je sinus neparna funkcija, što će biti jednako 2 kroz pi V in, pa će onda biti 2 puta sinus od pi trećina. Sinus od pi trećina je koren iz 3 sa 2. Koren iz 3 sa 2. 2 i 2 se skrati, znači VL zapeta C će biti jednako 2 korena iz 3 kroz pi VI. Ovo 2 korena iz 3 kroz pi bi trebalo da bude malo jače od VI. Koliko je to jače? Ovo nije bilo planirano da bude u predavanjima. Koliko je to jače, sad ćemo da vidimo časkom. Evo, prebacimo se na ekran. I na tom ekranu, evo ga jedan terminal. Evo jedan pun terminal. Ortev.
ovo je bio trenutak što je meni palo na pamet da to izračunam, to je 2 korena iz 3 kroz pi, 2 zvezdica SQRT od 3 kroz pi, i to je 10% ste dobili. Dakle, niste dobili onoliko koliko ste dobijali kod monofaznih ispravljača, međutim, dobili ste reda 10% na amplitudu. Dakle, to je neka vajda. Dakle, to je približno jednako 1.1 Vn. To je to. Ovo je što, mislim da ovo nema u skripti, nisam čitao ponovo sam sebe šta sam napisao kada sam to pisao. I to vam je dobitak u amplitudi koji se dobija sa six-step invertorom. Glavna prednost six-step invertora je što je beskonačno jednostavan i zato što imate malu prekidačku frekvenciju. Za njega isto može da se uradi sinusoidalna aproksimacija. Ok, i na kraju, da ne pravim pauzu, sad mi je već kritično zbog izbacivanja sa fakulteta, dakle, jedno brisanje table, strujni trofazni invertor. Dakle, to mogu sam da mi ispričam i trofazne ispravljače sa visokim faktorom snage, međutim da to ostavimo za energetsku elektroniku 2, jer imam još ukupno 4 minuta ovog semestra. Sjećate se kako je izgledao naponski trofazni invertor. Naponski trofazni invertor je imao 6 prekidača i uvek je u svakom stubu bio uključen jedan. Ok, spazite ovo. Pretpostavite da imate jedan strujni izvor, struje i ime. Ok? I taj strujni izvor tera tu struju kroz nešto što ne može biti otvorena veza. Dakle, morate da nacrtate neki potrošač. Već sada da nacrtam ono što zapravo jeste. Naređit ću tiristor. I ti tiristori će da mi naprave invertor, strujni invertor. To je prilično zgodno, zato se prave strujni invertori, jer kod tiristora možete da imate prirodnu komutaciju bez ičega ako vam je kapacitivni faktor snage vašeg potrošača. Vaš potrošač mora da postoji, ne mogu da crtam otvorenu vezu koja je moj omiljeni potrošač za crtanje, kao u slučaju naponskog invertora, i evo ovde nekakva zvezda, recimo, a možete crtati trougao da ne širimo priču sada, evo vašeg, u 3-wire connection, vašeg potrošača. Ok, ovo nisu diode, ovo su tiristori. Tiristor, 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 tiristor. Q1, Q5, Q3, Q5. Čekajte, ovo je na ružnom mestu, pa dok sam razmišljao o ružnom mestu, napisao sam pogrešnu oznaku. I uvek mi je fazno prednjače oznake Q3, ovde treba da piše, ovde treba da piše Q5. Q2, Q4, Q6. Evo ga. I to je trofazni strujni invertor. I u čemu razlike? Zašto mi ja ovo pričam? Pazite. Da su ovde 6 prekidača, da je 6-step, koliko je aktivnih prekidača u svakom trenutku? 3. Dakle, kao što imate ovde, ovo su vam svetleće diode, prekidači koji su aktivni. Koliko je u svakom trenutku aktivno? Tačno 3. Pogledajte kako se menjaju. A šta će ovde da bude? Ovde neće to da bude. Ovde će da vam od gornja 3 tiristora vodi tačno 1. Koji? Zavisi kako ste ih kliktali. Ali ne mogu da budu 2, jer ako 2 vode, 1 će da se ugasi u bilo kojoj varijanti gde imate linijske napone koji su različiti od 0. Dakle, vama od gornjih tiristora prvo mora da vodi 1, zato što i im mora negde da teče, a od donjih tiristora, od parnih tiristora, opet mora da vodi 1, jer struja mora negde da teče. Od gornjih tiristora vodi 1, od donjih tiristora vodi 1. Koliko imate mogućnosti za gornji tiristor, imate 3 mogućnosti. Koliko imate mogućnosti za donji tiristor, imate 3 mogućnosti. Dakle, imate 6 mogućnosti, je li tako? A, ne, one se ne sabiraju. Šta je problem? Problem je u tome što imate još mogućnosti. Možete da vam te mogućnosti, gore imate 3, dole imate 3. Dakle, koliko imate mogućnosti? 3 na kvadrat, ok? Jer vam je validna kombinacija i ovaj i ovaj da su uključeni, ovaj i ovaj, ovaj i ovaj. Dakle, imate 3 nulta vektora i imate 6 nenultih vektora. Dakle, 3 na kvadrat je jednako 9. Imate 3 varijante kada vam je generisana struja 0 i imate 6 varijanti kada su vam generisane struje različite od 0. Potpuno ista priča, može da se primeni ista metodologija kao za space vector modulaciju. I, na primjer, jedan od puteva struje je, recimo, ovako, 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 pa ide kroz Q3, na primjer. Ovako, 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 pa se vraća kroz Q2, pa se vraća ovo.
I na taj način sve ovo što sam vam pričao za naponski invertor može da se generalizuje za struju. Pitanje da li strujni invertor se isplati, ja nisam radio sa strujnim invertorima, za upravljanje velikim motorima vole to da koriste. Ja kažem, nisam to radio, nije mi dopalo to i na taj način ovo sam samo ispričao ovo što ste radili. Šta nismo stigli da uradimo u ovom semestru? Dakle, vi ste tokom ovog, ove godine školske videli koliko jednom čoveku poraste kosa, pa ja nikako ne stižem da to završim od korone i od svih drugih stvari, celu školsku godinu. Dakle, završili smo ovaj uvodni predmet iz energetske elektronike. To je, čini mi se, dosta jak početak, veliki je predmet. Koliko se radi energetska kod nas, pitanje je, radi se, nije da se ne radi. U svetu su mi uglavnom svi ovi studenti koji su bili upotrebljivi su u svetu, a dobar broj njih su veći profesori od Vasića u Madridu, Caleta Prodića, kako njega da ne pomenem, prvog u Torontu, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, i to su ljudi koji su ostali u energetskoj elektronici. To je to, ljut predmet, morate da znate i da razumete sve od početka do kraja da bi vaš sistem radio. Sve, zaključna reč, završna reč, sve onako kako će, kako je najavljeno, kako je bilo po dogovoru. Dakle, 4 zadatka, 2 zadatka su izolovani i neizolovani konvertor, 1 zadatak je ispravljač, 1 zadatak su invertori. To je ono što sam uspeo da vam ispričam za ovih 14 nedelja. Srećno bilo, koga interesuje dalje, energetska elektronika 2, ako pre toga ne pobegnete na postdiplomske studije negde drugo. Ok, srećno sa polaganjem, ne očekujem nikakve probleme.